Pozdrav Vodolije, dobrodošla. Ovo je vaše tarot otvaranje za naredni period koji je pred nama. Kao i do sada otvaram generalnu energiju, onda karte za posao i ljubav, svi vi kojima je pored sunca, mesec ili Venera u znaku Vodolije ili ste u poznaku Vodolije, dobrodošli ste na ovo čitanje. 10 kupova, drage Vodolije. 10 kupova, najlepša karta u špilu što se tiče emocija. Emotivno ste zadovoljni, emotivno ste ispunjeni. Da li sa partnerom, da li sa nekim drugim okolnostima, porodičnim odnosima, da li sa prijateljima. Trenutno sa kartom 10 kupova dolazi do momenta gde Vodolije onako imaju puno srce i koji imaju puno srce u narednom periodu. Nema kiše danas. Rasvetljavaju vam se neke stvari, dolaze neki sunčani dani, lepši dani. Dobijate kartu buketa, znači definitivno mir, harmonija u nekim tim, da tako kažem, porodičnim, partnerskim odnosima, u nekim prijateljskim odnosima. Svakako neke od Vodolija možda imaju novo društvo pa su zadovoljni tom nekom pričom oko sebe. Kao da ste se pronašli u krugu ljudi koji vam najzad odgovaraju i koji su isto mišljenici sa vama, drage Vodolije. Puno vam je srce, to je ono što vidim. Zapamtite da treba da praktikujete ljubav prema sebi, ali ja bih rekla kao da ste Vodolije već to i praktikovale, ljubav prema sebi, i ono što vam je univerzum vratio u ovom momentu, to je karta 10 kupova, apsolutno zadovoljstvo oko vas. Možda ste drugačiji od drugih, to je sigurno, ali to što ste drugačiji od drugih ne znači da ste manje vredni, nego baš naprotiv, mislim da ste najzad shvatili svoju vrednost. Memorija, odnosno uspomene. Drage Vodolije, možda vas vuku neke uspomene, da tako kažem, prisjećate se nekih lepih momenata i to je situacija. Neke uspomene delite sa prijateljima, sa partnerom i rekla bih da u ovom momentu Vodolije i prave uspomene za neke buduće dane. Šta god da je u pitanju, preživećete ovo, nove početci su pred vama, nove solucije su pred vama, mogućnosti, tako da, drage Vodolije, ne znam, rekla bih da je bio neki težak period iza vas, ali kao da vam se razdanjuje, kao da sunce ulazi u vaš život i nadam se da će dugo tako ostati. Mnoge neke lepe stvari su pred vama, drage Vodolije. Zavođenje nekih, kažem vam, kao da srećete grupu istomišljenika. Ne mora biti striktno vezano za ljubav, ali kao da su Vodolije najzad okružene ljudima koje vole. I nova ljubav. Isto tako, kažem, da li upoznajete neku zanimljivu osobu, pa prosto veza sa njom je nešto što ste oduvek želeli i nešto čemu ste se oduvek nadali da bude onako kako treba da bude. Čestitam, Vodolije, sviđa mi se ovo čitanje već od samog početka. Rekla bih da su sve neke stvari došle na svoje mesto. Što se posla tiče, nemojte se baviti nekim nerealnim stvarima, budite realni, nemojte preuzimati rizike, to je sad energija koja stoji tu kako stoji, tako da energije se naravno menjaju, drage Vodolije. Trenutno, ukoliko ste zadovoljni i ispunjeni, nemojte ništa menjati, nemojte ništa dirati, neka ostane što duže tako. Dobro, kakve god da su bile prethodne prilike, šanse propuštene, nemojte se baviti tim, to je nešto što je isuviše malo i iza vas. Držite čvrsto u rukama ono što imate, jer ono što imate vam donosi mir, harmoniju i plodnost. Mislim, kad kažem plodnost, hoću da kažem izobilje što se finansija tiče, tako da koliko god da ste možda u energiji da biste nešto menjali, nije pravi moment. Sačekajte ako želite, ako možete, jer ono što želite će doći kroz neke druge stvari, drage Vodolije. Dobro, hajde za vas koji nemate posao. Dobro.
sve ponude koje vam se nude, a ima ih, opet nekako kao da nisu dovoljno dobre za vas. Kažem, ovo je trenutna situacija, promenit će se. Nemojte očajavati u ovim momentima, bavite se sobom i nekim svojim, da tako kažem, unapređenjem za neke buduće poduhvate. Trenutna je situacija takva da možda ono što vam se nudi nije vama zanimljivo, ali ne znači da u budućnosti neće doći do promjena. Naučite da volite sebe, ne pristajte na nešto što vam ne odgovara u ovom momentu. Poklon. Poklon. Dobijate kartu poklona, dobijate kartu ljubavi, dobijate kartu zavođenja, kartu gdje vam kažu da volite sebe. Šta ćete lepše? Dobijate u narednom periodu sa kartom 10 kupova ljubav, okruženi ste ljubavlju sa svih strana, drage vodolije. Ukoliko vam je situacija takva da vam na poslu baš ne ide, ali zato sa druge strane bit će mnogo bolje. Sunce ulazi u život, drage vodolije, i kao u vaš život, drage vodolije, kao što rekao, pišete neke nove uspomene za buduće. Vi koji imate partnera, pokret, definitivno dobijete kartu sunca, dobijete kartu 6 pentakla, uzajemnog deljenja i davanja, tako da kartu viteza kupova, kralja kupova i pejdža mačeva. Drage vodolije, ukoliko imate partnera i u braku ste i imate decu, zajedničkim snagama se bavite svojom porodicom i decom koju imate, odnosno brinete za nekog mlađeg člana porodica, ali ne u smislu da brinete, nego se bavite tom nekom osobom i izvinjavam se, ne tom nekom osobom, nego svojim detetom, ukoliko imate naravno dece. Ukoliko imate partnera, u dužoj ste vezi, u braku i tako dalje, bavite se jednom drugim, svakako jako lepi momenti su pred vama. Vrlo je moguće da u narednom periodu planirate putovanje sa partnerom i proširenje porodice, drage vodolije. Drago mi je što vidimo ovako lepe karte. Mislim da ćete biti prezadovoljni u narednom periodu. Šta god da je situacija, kakva god da je sa partnerom, prevazilazite sve probleme i zajedničkim snagama gradite neke čvršće temelje za budućnost. Vi koji nemate partnera, dobro, u komunikaciji ste sa nekim, da li izlazite iz neke duže veze, rekla bih da je to, ali drage vodolije, možda u ovom momentu finansijski ste okrenuti, to jest okrenuti ste ka financijama, a ne ka nekoj novoj vezi, ali prosto eto tako neke stvari vam se nameštaju da vam ulaze neki ljudi novi u život. Možda u ovom momentu vam financije ne idu od ruke, ali zato sa druge strane ljubav je nešto što kuca na vaša vrata, drage vodolije. Tako da pišite, komentarišite, javite šta se dešava. Nema druge šanse. Vi koji ste prošli kroz raskid ili kroz neku razvod, da tako kažem, mislim da, sad moram ovo ovako reći, naravno ovo su generalno YouTube čitanja, nisu lična, ali vi koji ste iskoristili neke šanse da budete s nekom osobom i rizikovali dosta toga, čeka vas velika sreća. Zašto? Zato što ste pokazali univerzumu da ste neko ko ne spušta glavu pred preprekama i neko ko se posvetio sebi i svom spiritualnom rastu. Drage vodolije, sva sreća je pred vama, čestitam vam, ne bih više otvarala karata. Vi koji ste preuzeli neki rizik da budete sa nekom osobom, višestruko će vam se isplatiti. To bi bilo to za danas. Ja se nadam da je čitanje rezonovalo. Ukoliko jeste, pišite, komentarišite, lajkujte, subscribeujte, pa se čujemo i vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav vodolije!